Sutra ispraćamo ovu 2017. Do magične noći ostalo je još malo vremena. Neki zvečarci ne znaju sa sigurnošću gde će i kako dočekati novu godinu. Kažu, ne planiraju nezaboravan provod u novogodišnjoj noći, jer su zbog finansijske krize prisiljeni na doček kod kuće ispred TV-a ili će prošetati do skvera. Pa razmišlja se, bit ćemo malo kući, malo tu, izaći ćemo malo tu u gradu. I će da vidimo, posle imam malo kod moju sestru, družit ćemo se malo. I šta drugo da kažem, sve najbolje želim svim Srbima koji slave novu godinu i tako. Kad se podvuče crta, kakva je bila ova godina? Pa, srednja, za mene srednja. Ne mogu da se niti pohvalim mnogo, niti požalim. Je bilo više lepih stvari ili onih drugih? Pa, bilo i pola-pola, i lepi i... Lepih i ružnih. I da, da. Kako su očekivanja od ove 2018. Pa nadamo se, bit će bolje, bit će bolje. Nemamo para za kafane, ali ovako, koliko toliko će da si, nađemo se da dočekamo tu novu godinu kao i svaku. Imamo troje dece, znači mora i za njih da se trudimo, da se borimo. Da je, nemaju posao, dva su završili školu, jedan još mali 4 godine. I tako živi zdravi, pa će krenuti on u školu da se trudimo i njega da školujemo. Pa, onako, srednje. Po meni mislim da će da bude sad ova malo bolja. Očekujemo da ima više posao, mladi ljudi treba da rade. Tako. Jeste spremni za doček najluđe noći? Jesmo. Kako ste se to pripremili? Pa onako. Čete biti ovde? Bićemo. Gde konkretno? Pa ovde malo, sad ćemo tu do centra, onda kod kućem, sa decom i tako. Pa kući, u kućnim uslovima. Pa malo, što kaže, treba da se i kući sedi, nije loše i najbolje je tako. Najlepše se osjeća čovjek i meni je bar tako odgovara. Kakva je bila godina? Pa ne mogu mnogo da se pohvalim, ali ni da se žalim. Ima, može, radi se i tako. Kako su očekivanja od ove naredne? Pa isto, ne verujem da će nešto da se popravi. Biće isto, verovatno, ali nadamo se boljem. Evo nova vlast, novo sve, pa možda bude i bolje. Možda bude iznenađenja. Verujete u čuda? Pa, pomalo. Biće organizovan doček i ovde na trgu, da ćete možda prošetati? Doći ću, doći ću. Sigurno ću da dođem. Bar malo da provedem tu, pa posle kući. Svi se slažu da je najvažnije slaviti novu godinu u društvu ljudi koje volite, a da je prostor u kojem se nalazite manje bitan. Porodično, kući, kućna atmosfera. Kakva je vama bila ova godina? Naporna i teška, ali prošla je. Neke novogodišnje želje li imate? Svima želim mnogo zdravlja, puno uspeha i puno radosti. To su moje želje za sve naše sugrađane, a i građane naše republike. Jer bio možda Deda Mraz kod tebi, je li ti donio neki paketić? Šta je donio? Autiće i kocke. Je li imaš ti neku novogodišnju želju, možda još? Nikad nije kasno, možda Deda Mraz čuje pa donese. Da. Šta? Šta je zaboravio? Je zaboravio nešto? A koju želju imaš? Da mi donese još kockice. Deda Mraz tiče paketiće, je li bilo toga? Bilo je puno. Šta sve, na primjer? Pa, bilo je puno slatkiša i ovih slaniša nam je doneo i igračkice i svašta nam je doneo. Si mu pisala pismo možda, pa on to tako saznao ili? Nisam. Postoji Deda Mraz? Pa, za malo decu, da. Znamo gde ćemo, ne razmišljamo. Novo znamo gde će da budemo. Gde će to biti? To ćemo tu, evo, u ovaj hotel, tu u terasu. U kafe, ne znam šta je već. Vi će doček i na trgu, pa ćete možda prošetati? Pa, to je upravo tu, blizu, zato smo i tu. Da prisustvujemo malo i na trgu i to je to. Ćete sami ili sa nekim?
Pa sa porodicom, sa suprugom, sa bratom, tako. Kako je vama bila ova godina? Ja, pa kao i svima. Polovično, što se kaže. Nešto najbolje, nešto ne i najgore, tako da. Zadovoljni smo u svemu. Šta očekujete od naredne, od Deda Mraza, šta da donese? Pa ne očekujem puno, isto kao i ova. Malo neke promjene, ako budu, bit će dobro, ako ne. To je to. U kom smislu promjene? Pa u svemu, i u poslovnom, i u svakom, ne znam nijak šta trenutno da kažem. Pa u krevet. Nećete malo prošetati do centra? Dosta sam čekao nove godine i do centra, pa nema vo peče, nema ništa, onda šta vredi. A bit će, ali ne vo, nego nešto drugo? Pa mladu jagnjetinu bi jeo, inače vo drugo. Kako vam je bila ova godina? Šugava. Šugava, penzije ne povećavaju, vidjet ćemo šta će bude dalje. Uglavnom, zadovoljan nisam, a možda ću da budem zadovoljni 2018. Vidite kako nam je lep grad, tu nam je Deda Mraz. Pa nema, uživamo kako. Kad izađem ovdje na skver, ja uživam prosto, ne znam šta da radim. Je bio nekad ovako lep grad? Pa čuo sam da je Boško dao 30.000 evra za novu, za nove ukrase, ili tako je. Ona instalacija što je bila ranije godina, kao nije mu se dopala, pa pošto on stari novi gradonačelnik, on to ćušno, a lepo kupio ovo da ukrasi malo grad. Instalacija je pod naponom. E, da li je to stvarno pod naponom ili je farsa zamka da ljudi ne pipaju to, jer možda neko dođe, šta znam, dođe neko pa će povuče ono i ode grad Zaječar na trotvaru dole. Za sve koji se dvoume da li novu godinu da čekaju na Trgu oslobođenja u Zaječaru iz straha od hladnoće, podaci Hidrometeorološkog zavoda su optimistični. Poslednji dan u decembru biće topliji nego što je uobičajeno za ovo doba godine, sa malo oblaka i više sunčanih intervala i bez padavina. Dnevna temperatura će biti oko 10 stepeni, dok će u ponoć biti 2 stepena.